razlike, već ljudska nesposobnost da sa njima živi. Šta kažeš? Impresioniran sam, a misliš ti da mi možemo da prelazimo te razlike? Naravno, zašto da ne? Za to ti ne treba ogromna suma novca ili neki posebni uvod. Dovoljna je samo dobra volja, upornost i širo obrazovanje. A to ništa ne košta, ne? Naravno, ja sve to imam, dakle, ostaje mi samo da pokušam. Tako je. Pokušat ćemo zajedno. Sigurno će mi biti lakše da ćeš nazvati tempo. Baš. Što ste napisali ono radove danas, a? Pa jesmo. To i ja sam. Ajde, ko će prvi, ajde, ko će čitam. Sanja. Planeta Zemlja, poljana divna. Pregrlila mlade, stare, različite rase, ukuse, vere. Zdrave, obolele, lepe i manje lepe. Siromašne, bogate. Sva ta raznolikost krasi je i čini jako. Svi po njoj hodamo. I sve nas isto sunce greje. I svi se svom Bogu molimo. I svi smo smrtni. Svi neke svoje želje, snove i nadanja imamo. I istih se stvari bojimo. I svi želimo da volimo i budemo voljeni. Svako od nas na neki svoj način doživljava sreću, tugu. I svi smo isti, a svi tako posebni. I ljudi se upravo zbog te posebnosti međusobno poštuju. Baš ta šarolikost ne dozvoljava da čovečanstvo postane jedna bezična masa. U srcu naše planete skupila se gomila različitih. Vijori se zastava koju odlikuje jednakost i ljubav. Ori se na sve strane himna u srećnom mnoštvu, smelo prkostim mizantropima, nacistima, sitnim dušama. Budim se, slika poražavajuća, mome umu neshvatljiva, od mog vaspitanja miljama udaljena. Neverovatno, ali istinito, sve vere isto nalažu, a bogovi u potpunoj suprotnosti. Boja kože duboki ponor, sit gladnom ne veruje, izgled kao da je jedina vrednost koja se meri. Zdravi, slepi pred problemima nemoćni. Mladost se ruga starosti, deca obespravljena, nezaštićena, intelekt povija glavu pred lošim moralnim normama. Vrlo je loš put kojim hodamo, zalutali smo, ali ako uvidimo da smo skrenuli s puta, shvatit ćemo da moramo pravo da se vratimo. A lep je moj san i prelepa planeta, a svet već odavno stvoren. I kakav god on bio, čovek sigurno ne može da stvori nešto lepše i bolje. I niko sebi ne sme da da za pravo da bude sudija jednoj takvoj lepoti, univerzalnoj i skladnoj raznolikosti. Poštujmo druge, njihove običaje i kulturu, a istrajmo u očuvanju svojih korena. Budimo ono što jesmo, naravno dozvoljavajući drugima da budu ono što jesu. Zajedno smo bolji, srećniji, lepši, jači i neuništivi. Zajedno gazimo prepreke. Pružimo ruku različito, tako ćemo doprineti ovom jedinstvenom skladu. Zajedno i samo zajedno činimo savršenstvo. Ne budimo plitki i površni. Okanimo se predrasuda i diskriminacija. Široko gledimo na svet očima topline i ljubavi. Ovo je nešto malo. Tolerancija je princip budućeg postojanja ovog društva. Ima dosta različitosti na prostoru na kome živimo, ali ima i sličnosti. Jedna od sličnosti je jezik, pa nam ne trebaju prevodioci, ali je važno da razumemo i različite vrednosti orijentacije među nama, da bismo saznali one zajedničke. Isto drveće, cveće ili papiri. Oni samo mogu nevjerovatno ličiti jedne na druge. Ne izgledaju isto sve ruže. Kada se primete male razlike među njima, zaključujemo da je svaka lepa na svoj način. Baš zato što je različita. Svaka se izdvaja iz gomile i postaje posebna. Zbog te neizmerne i mnogobrojne lepote različitosti, cela priroda je zanimljiva. I što ima više različitosti, priroda je bogatija. Ljudi su baš kao te ruže. Postoje bele, žute, roze, crvene ruže.
baš kao i ljudi, beli, žuti, crni. Ne vidim korist od toga što će neko nekog mrzeti zbog različitosti. Ništa se neće postići time. Koja je dobra strana? Zašto će svet biti bolji ako neko nestane? Ne postoji dobra strana. Svet će samo biti siromašniji. Ne treba imati predrasude. Svako ima slobodu da bude ono što jeste. Naravno, ako time ne povređuje druge. Moj moto je živi i pusti druge da žive. Meni se mnogo sviđa Dragica, čini sastav. Ajde, hoćeš ti. Slušajte sad. Najbolji primer ovoga kod nas, a i u drugim zemljama u okruženju, jesu pripadnici romske nacionalne manjine, koji su oduvek bili diskriminisani. Danas se sve demokratske države trude da ublaže razliku između većinskih naroda i Roma, kako bi njihova prava bila ista. Svi na svetu moraju uživati pravo na obrazovanje, pravo na zaposlenje, pravo na pružanje zdravstvene zaštite i konačno pravo na ostvarenje snova želja. A što kažete? Pred praznu osnovne škole, naše razne prošle mnogo. Bio je to dečak nimalo drugačiji od nas, istih godina, istih navika, istog ponašanja. Međutim, ono što su svi odmah primetili bila je njegova boja kože, tamnija od ostale dece. Taj dečak je bio romski nacionalnost i to je svima bilo dovoljno da ga odmah pobace bez razmišljanja. Jednostavno je bio drugačiji i niko se nije trudio da ga boji u podu. Svima je bilo važno ono s polja, a ono što je bilo u njemu nije se računalo. On je verovatno do tada već imao iskustva s ubacivanjem od strane drugova iz razreda, pa je od samog početka pokušavao da se ukruti, prilagodi i bude prihvaćen. Nekada je radio stvari koje nisu bile za pohvalu i sve to samo da bi bio interesantan i pokazuje da je jedan od nas. I on jeste bio kao mi, po svemu ostalom, osim po boji kože. Na svim pismenim vežbama dobio je dobre ocene. Čak bolje od većine učenika, uvijek je bio spreman da pomogne ukoliko nešto ne zna, objasni i podeli svoje znanje sa drugim. Vremenom svi u razredu jedan po jedan počinju da uviđaju njegove kvalitete i vrline. Bilo je potrebno malo duže vremena da počnemo da ga posmatramo kao jednog od nas. Postepeno njegova razlika je bila sve manja i manja, dok na kraju je postala apsolutno nebitna. Barijera između njega i nas je bila probijena onog trenutka kada smo shvatili da je on kao mi. Dečak od 13 godina, sa istim ponašanjem, smislu za humor, sa istom potrebom da oko sebi ima društvo sve koje provodi slobodno. Baš danas sam odradila na ulici srela devojčicu Romkinju sa 2 dečaka Roma kako prose. Pitam se, zar za ove mališane u našem gradu ne postoji ni jedno jedino mesto u nekom domu za nezbrinutu decu? Ne mislim da bi tada imali mnogo bolji život od sadašnjeg, ali bili bi bar zbrinuti, nahranjeni, okupani, obučeni, ne bi morali da rade, imali bi bar neko detinjstvo. Društvo, još jedan dio. Moram da pomenem jedan veliki problem sa kojim se susreću skoro sve države sveta. To je problem vezan za decu sa posebnim potrebama. Njima treba obezbediti odgovarajuće uslove za pristojan život. Prema njima se treba ophoditi sa puno ljubavi i pažnje, kako se ne bi osetili odbačeno i različito od druge dece. Sa njima se treba družiti, igrati, njih treba vaspitavati i voditi brigu o njihovom zdravstvenom stanju i razvijenju sposobnosti za rad u nekoj djelatnosti kako bi u budućnosti mogli da se samo izdržavaju. Takva deca ne smiju nikada da osete odbačenost ili pak sažaljenje. Da, može? Evo, Aleksandar. Mnogo je ljudi, mnogo je vera. Ima puno različitih kultura. Učim da poštujem svačije verovanje i da cenim tradiciju, ma čija ona bila. Svako ima pravo da veruje u što on smatra da treba da veruje. Na nama je da to prihvatimo. Razlike su svuda oko nas. Među nacijama, narodima, gradovima, porodicama, ljudima, čak i u nama. Zbog razlika među narodima započinjali su mnogi ratovi, nemiri, nesuglasice.
Ubeđeni smo da se protiv različitih treba boriti i uništiti ih. Niko se ni u jednom momentu nije dosetio da treba da živi sa tim razlikama. Da ih osjeti, prihvati kao nešto lepo, da proba i jednu i drugu stranu. Možda od drugačijih možemo naučiti i promeniti ono što nam se kod nas ne sviđa, da prihvatimo nove stvari, umeća, dešavanja. Možda otkrijemo neke uspavane vrline u nama, svoje novo ja. Ipak, ja dobro poznajem dvoje ljudi koji su pokušali i uspeli da se izbore sa razlikama. I to velikim razlikama preko kojih retko ko može da pređe. Različiti gradovi, različita vera, običaj i vaspitanje. Pa opet to im nije predstavljalo prepreku da ostvare svoju ljubav. Danas, posle 20 godina zajedničkog života, oni imaju 3 dece. I kada ih pogledate iz daleka, sve zajedno, izgleda kao da su se sve razlike sveta skupile na jedno mesto. Niko od njih nema ništa slično onom drugom. Oni koji ih ne poznaju najbolje, verovatno se pitaju kako njih 5 uopšte uspeva da ostane u jednoj kući. Međutim, kad ih dobro poznajete i kada ste deo toga, znate da vas upravo te razlike spajaju i čine srećnima. Naučite šta je tolerancija, prihvatite ono što je dobro što vi nemate, a tu je pored vas. Isprobate nove stvari za koje ste ubeđeni da ih ne volite i shvatite da nisu loše. Njihovi razgovori su najrazličitiji, najraznovrsniji, dugo traju, a nikad ne dosade. Oni prihvataju običaje i sa jedne i sa druge strane i ne smete im što slave 3 nove godine. Čak i ljubav pokazuju drugačije. Neki savjetima, neki brigom, neki zagrljajima, a neki iskrenošću i dogovorima. Tako, savetodavci postaju maze, a zabrinuti se uvere da brigama nema mesta. Dogovorom i tolerancijom postižu sve i ne dozvoljavaju da ih loši uticaji sa strane ometaju i unose nemir u njihovu, samo njima jasno i poznatu porodičnu idilu. Naravno, vrlo često tu ima i svađica, razmirica i nesuglasica, ali tolerancija, poverenje i dogovor su krivi što se preko toga brzo pređe i što se lako zaboravi. Svaki čovek je drugačiji, različiti, ne postoje dve potpuno iste osobe. Neke razlike prihvatamo, a neke ne, ali sigurno je to da nam je zanimljivo ono što je drugačije od nas. Možda nemamo dovoljno strpljenja da se nosimo sa razlikama, ali bi trebalo da pokušamo. Koliko budemo dovoljno strpljivi, tolerantni i iskreni, razlike će spajati, a ne razdvajati ljude. Jo, sada sam pisala jedno, sam završila sam. Ajde, čujemo. Ugledavši me, potrčala je ka meni. Lagano je svoju glavu približila mom uhu u želji da mi nešto kaže. Po prvi put osetio sam njen dah na obrazu, od koga mi se telo prosto ledi. Tiho mi je šapnuo da od prvog susreta neprestano misli na mene, iako zna da je po njihovim zakonima greh voleti muškarca druge vere. Da zna da će biti pokorena i ponižena od strane svoje porodice i naroda, ali da ipak želi biti uz mene. U istom trenutku oboriše me na zemlju 4 muškarca koji se kao lešinari okupiše oko mene, dok nju drugi odvedoše. Molio sam, preklinjao da dopuste da je vole. Tačno je, svi mi imamo predrasude, ali kad postanemo svesni svojih predrasuda, tek tada ćemo moći da ih kontrolišemo. A kada ih kontrolišemo, moći ćemo drugim očima da posmatramo svet oko sebe. I tada ćemo vidjeti da u moru različitosti oko nas možemo i mi da plivamo, jer smo i mi po nečemu različiti od drugih. Ali moramo priznati da danas u javnosti uglavnom govore o međuljudskim razlikama. Pogotovo o razlikama između država i populacija koje nas nimalo ne spajaju, već samo stvaraju određene predrasude. Konkretno o nama mnogi još od davnina imaju loša mišljenja i mesno su stvorili lošu sliku o nama kao ljudima, pa nas svrstavaju u one ljude koje se razlikuju od drugih. Na njima je da nas prihvate ovakve sa manama i razlikama, ali je za to potrebna nada i vera da ćemo se probati. Pustite da vam kažem nešto, kad profesorka bude čula moj rad, mislite da sam prepisao od mene. Da. Čist genije, kažete nam? Da. Ajde ovako.
je veliki okean u kome samo dobri plivači, uporni i jaki opstaju. Zamahni, plivaj ne zaostaj, potopit ćete neki talas. Šta mari što je plivač pored tebe stranac, što ne govorite istim jezikom, što vaše nade, vaše vere ne nose isti imena? Šta mari? Zamahni, plivaj, ne boj se. Iako nisi dobar plivač, naučit ćeš. Plivaj. Čekate zeleno ostrvo cvetnih staza u kojima šetaju mladići sa svojim devojkama. Različitih imena, različitih lepota, slava. Šta kažete? Zašto različitost ne shvatiti kao nešto što je drugačije? A drugačije može da bude i dobro, zar ne? Tako drugačije jedno od drugih možemo što naučiti. Zato nemojmo se ono što nam je nepoznato ili nerazumljivo shvatiti negativno. Trgnite se, izvucite sebe, a time i društvo sa dna ovog bračnog mola. Počnite da poštujete različitost između sebe, makakve one bile. To bi u mnogome rešilo probleme između ljudi, zemalja i svega uopšte. Sad ćemo više da vidimo što ti kaže za moj rad. Ja mislim da je moj rad bolje od toga. U moru različitosti ponekad pomisliš da toneš. Da si izgubio svaku snagu da dođeš do obale. Ali ne di se, nauči da sam sebi postaviš cilj u životu. Jer čovjek bez cilja je izgubljen, progutaće ga talas. Ispred sebe postavi svoje ciljeve, svoju plavu zvezdu koja će ti pomoći da savladaš sve prepreke. Naravno, ne bi se ne uspio. Ljudi su različiti po mentalnom sklopu i ekonomskom statusu. Ponekad ti smeta to što mnogi misle drugačije, ali shvati, razlike se privlače. Šta kažeš? Različiti smo, ali se zar nas samih moramo promeniti. Dovoljno je iskoreniti loše navike i eto ti lepšeg života. Čini se da ne shvatamo pravi značaj naših misli i srca, pa ispada da su pored očiju slepi, jer ne pratimo put kojim moramo ići. Možda nam nedostaje snaga, pripustili smo se talasima zablude koje nas udaljavaju od realnosti. U moru različitosti moramo se naučiti da cenimo jedni druge, da cenimo tu razliku koja će nas vremenom spojiti. I ja samo naivno verujem da će se to dogoditi. Ljudi se delo najhrabrije i kukavice, samouverene i plašljive. To jesu razlike, sušte suprotnosti, ali znam da se suprotnosti privlače. Verujemo jedni drugima, volimo se i tako ćemo naučiti da plivamo u moru. More različitosti postaće more prijateljstva i ljubavi. Možda ću ovom rečenicom završiti ovu priču, jer sve dok sebe prepoznamo drugima, sve dok delimo uverenja da zajedno možemo više. Iako smo različiti, razlike neće postojati, ne u našim srcima.